se da uključimo i nekoga od vas ko strpljivo čeka. Halo, dobroveče, ko je sa nama? Halo, dobroveče. Veliki pozdrav za vas, Ana. Veliki pozdrav i za vas. I za vašu kuću. A poseban pozdrav želim da uputim i Darku. I Darku? Da. Pozdravljamo i Darka. Ko je sa nama? Mira. Mira je s tebe. Miro, kako ste? Odlično. E, drago mi je da čujem. Izvolite. Želim prvo da pozdravim moga Dekija. Gde si, Miro, oko moje? Gde si, Deki, legendo? A šta mi radiš? Kako si? Odlično. Kad vidim tebe, super sam. Živa mi i zdrava bila. Deki, pa znaš šta, najsretnija sam večera što sam te videla na televiziji. Eto te. Eto, pa drago mi onda. Kako si? Dobro sam, hvala Bogu, dobro. Kako te ljubav sluša? A, sluša. Ne bih da se sluša. Hvalim. Znaš ono, kad se hvališ kontre, potama Kutim mi sve. U drvo. Da, čuknemo. Da su je pleksiglas i neka plastika, ali nema veze. Kucnuću u srce. Da. Slušam ove što se uključuju. Pa te kude, Deki, bre? Tere. Ma ti si pobedio sa tvojom pameti, bre. Kaki je ostalo drugo je sve nula. Istina, Miro. Tebe je, dragi Bog i Allah, pogledao. Te si se kotarisao ono što si muko repove iza sebe. Jest, istina. Istina živa. Tačno tako. Miro? Vukao sam kolo. Molim. Jeste podržavali vezu Dejana i Aleksandre? Ne, nikada. Nije vam se dopao. Podržavala sam Ana, a znaš li do kada? Do kada? Ja sam bila vezana za njih da sam i dan i noć gledala. Onoga momenta kada je ona došla u premijeru, i umjesto da ćuti, da sakrije, ona javno priča, bre, da je abortirala dijete s oženjenim čovjekom. Pa ja sam rekla, ovo Dejanova poruka, kad čune, ovo će da šok doživi. Ja se izvinjavam, ja bih samo da zamolim sve da pošalju 1503 na 3030 za malog Martina. 1503 na 3030. 1503 na 3030, hitno je zaista. Martin ima još jedan oblik napada. Eto. Jao, što sam dobra. Nastavite slušati. Od toga momenta ja više nisam tu vezu podržavala. Dobro. A to je tako. Dobro, Miro, izvolite, ili imate neko pitanje za Aleksandru ili Dejana? Pa za Dejana nema ništa. Želim mu svu sreću kao svome djetetu. A pitala bi o gospođicu Aleksandru kako uživa u ljubavi. Hvala gospodu, Bogu, dragom, nikad bolje. Nikad bolje. Mhm. Hvala Bogu, drago me, te se Dejan tebe kotarisao na vrijeme. I to što kažete. Ja što ti kažem. Pa to ti kažem, da. Ti si stvarno srećna, jel da? Da. Baš mi je drago. Ti si toliko bila srećna u zadruzi da ode car kod Maje 7 dana, pode kod Milice i ti ga odmah prihvatiš sebi srcu. Tolika je ljubav bila između vas. Šta ću, gledali ste... Pa gledala sam, nisam imala šta da gledam, osim tebe po ceo dan u izolaciji i onda obučeš badem mantilić i kreneš kao da si nebo paraš. Šta ću, Miro moja, misliš da je meni lako? Pa nije ti lako, dozvuši. E, lako, Miro. A jel ti misliš da on tebe voli? Kako? Misliš li ti da on tebe voli? Ne mislim, nego znam. Pa znate kako, ja cara obožavam. Car je strašno pametan, dečko. Ali, neću ni tebe da vređam, ali kada si ti njemu mogla da pređeš preko onakih reči dok gospođa prošla koja se uključila kaže kako je on vređao Maju, pa kud je moglo gore nego što je tebi rekao da si za 20 eura radila kurvo javno na televiziji da si opštila sa sestrinim mužom? Nemojte, molim vas, gospođa Miro, hajde da ne vređamo nikoga. Evo vidite kakvi ljudi zovu i mene vređaju, to dovoljno govori o vama. Doviđenja. Pano, bez vređanja, molim vas. Ja moram ste stanem u Mirinu zaštitu. Mira je rekla šta je Filip govorio. Mira je rekla. Ja nisam... Ja se izvinjavam, nisam razumela. Izvinite, Miro... Ana, ja nisam to rekla. Ana, jel razumiješ? Ja to ne kažem. Razumem, izvinjavam se, nisam dobro razumela. Izvinjavam se. Dobro, ajde, vi kažete da je Mira rekla
Filipove reči. Da, Filip je to meni izgovorio, ali je Mira rekla kurvo. Ako može da se vrati snimak. Kurvo. Ne, daleko. Ali je Filip to tebi izgovorio? Tako je sada gospodin za njim. Dobro, ali ona je prenela njegove reči. Ako sam dobro razumela, Mira je prenela ono što je Filip tebi rekao. Bilo bi prenešeno da je rekla... Filip ti je rekao da si kurva, bla, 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 ali ona je rekla kurvo. Ali citirala je. Pa nije to citiranje, ali dobro, ako mi tako kažete, ja sam dobro ispuštena misiju. Ne, ja sam mislila u trenutku da je Mira, ali sam onda shvatila da je ona samo citirala Filipove reči. Dobro, ako mogu da se vređuju ljudi, okej. Ja to ne bi rekla. Pa ali Filip je to izgovorio. Gospodja Miro? Ja znam, Mira je top žena. Miro, izvinite, tu sam ja da kažem sve za tvoju stranu. Miro? Vi ste citirali u stvari Filipa. Samo Filipove reči. Ja to nikada ne bi njoj rekla. Da, naravno, verujem, tako treba da bude i tako je. Nastavite. Jel imate još nešto da mi kažete? Ja imam decu, što bi ja to njoj rekla? Od Bože, dragi, da. Ja nisam kao ove žene što se malo preuključile pa vređaju Dejana i svašta mu govore. Jeste, vi mene niste vređali. Jeste ti zamirila Filipu kad je to tebi rekao? Naravno da jesam, Bože, kako su to pitanja. Pa videli ste da sam zamirila i da sam i tekako bila i ljuta na njega i da sam i ja njemu svašta rekla. Ali prosto to se završilo, toga više nema. Ja vam kažem, kada se završio reality, on i ja stvarno vodimo neki normalan život i trenutno imam nešto u životu što je meni fokus i centar sveta, tako da ne bih zaista da se vraćam na neke stare priče, ali nije problem, vraćamo se, evo. Ja opet mislim da je gospođa rekla kurvo, a evo upravo mi šalju, ali dobro. Jeste rekla, ali citirala. Nije ona rekla upućeno tebi. Dobro, eto neka bude tako. Onda vi svi možete da citirate i da me vređate ovde u emisiji. Izvolite. Ali nema veze, ja sam doživjela sve, pa još da me tuku ovde i to bi bilo najbolje. Ma ne! Pa da te tuku neće, sigurno nema potrebe za takvim stavom. Gospođa je citirala ono što je tebi Filip rekao. Ja bih naravno prekinula kao što sam i krenula, misleći da je Mira rekla, ali kada sam shvatila da je ona citirala Filipa. Citirala sam Filipa. Pa čekaj, jesi ti toliko zamerila i Filipu kao sada što zameraš što je gospođa citirala? Ne, Filipu sam mnogo više zamerila, ali ne radi se o tome. Nego vi slušate samo ono što vam odgovara. Ne razumijem. Možda dobro ja razumijem. A dok su Dejana vređali sad cijelo vreme, ti si se kezla i cokćala si tu. Šta kažete? Pa šta kažem, ništa. Nemam ništa da ti kažem jer si nebitna. Okej, hvala, pričajte sa Dejanom. Anki, tebe pozdravljam. Želim vam svaku sreću, deki moj. Hvala puno, gospođo Miro. Deki, želim ti svu sreću i hvala Bogu kad si se ti kotarico ove Aleksandre. Želim ti svu sreću ovoga sveta. Ljubim te, Miro, oko moje. Ona će da ostavi Filipa kao i tebe i ugasit će joj sve emocije za 2 sata. Okej, hvala, doviđenja. Ćao. Doviđenja. Ćao. Ćao, Miro. Ja predlažem da malo još zavirimo u Belu kuću. S obzirom da... bez ljubavi ne može, ali kažu ljudi da se ne može ni bez svađe u ljubavi. Hajde da pogledamo kako su izgledale sve ljubavne svađe u Zadruzi 6.